Ćao, ćao narode, dobrodošli u novu epizodu emisije Zgrabi vikend. Zamislite da živite na vodi, u prirodi, okruženoj šumom. Zamislite da pecate svaki dan u miru i tišini, a centar glavnog grada Srbije se nalazi na samo 10 minuta od vas. Na jedno takvo mesto vas upravo vodim, a ono se zove Splav Buena Vista. Pa da pogledamo. Ne budi prostak, uđi na glavna vrata, ne sa terase. Zadovoljan. Ova prelepa beogradska oaza mira udaljena je od centra prestonice malo više od 6 km, dok je od Novog Sada udaljena 83 km. Ulazak na Adu Ciganliju se naplaćuje, a cena dnevne karte je 400 dinara, međutim kao gost Splava Buena Vista imate besplatan ulaz u sklopu cene. Ispred splava vas čeka prostrano dvorište sa parkingom. Na samom ulazu primetit ćete malenu kućicu sa toboganom, ljuljaške penjalice kao i sto sa klupama, idealan za druženje dok najmlađi posetioci bezbrižno uživaju u igri. Pored dugačke terase, splav sadrži veliku prostranu dnevnu sobu sa kuhinjom i kupatilom, kao i dve spavaće sobe. Sav nameštaj na ovom splavu urađen je po porudžbini osmišljen tako da upotpuni i oplemeni ovaj prostor koji je zaista prozračan i svetao. Najduža strana dnevne sobe kompletno je u staklu što omogućava savršen pogled na Savsko jezero. Ovo je centralni i meni omiljeni deo splava koji ima čak 270 metara kvadratnih. I ono što treba naglasiti je da je Dejan izgradio ovaj splav prvenstveno za svoju porodicu, pa tek onda za druge goste. Doduše, nekad mu se osladi, pa ostane ovde sa najbližima i po nekoliko meseci. Odmah kod ulaza se nalazi veliki trpezarijski sto sa mini barom gde možete kupiti domaće rakije vrhunskog kvaliteta. Za sve ljubitelje pecanja, tu je i ormar sa pecaljkama i svom pratećom opremom koji je dostupan svakom ko želi da se oproba u ovoj veštini. Mislim da bi se Jovan čak i u pecanju loše snašao. Na drugoj strani dnevne sobe nalazi se ugaona garnitura vedrih boja koja gleda na veliki plazma televizor. U slučaju da poželite malo zabave, tu je veliki Bluetooth zvučnik i Sony PlayStation 5. Iz dnevne sobe se ulazi u kupatilo. Moderna kombinacija belih pločica i drvenog nameštaja savršeno se uklapa u ceo ambijent, dok umivaonik neobičnog oblika govori o istančanom osjećaju za stil našeg domaćina. Zašto naziv Buena Vista? Pa Buena Vista, došto sam na Kubi 20 godina bio. Pa mi malo ostalo tako te, a to dosta asocira i onda sam dao taj naziv onako, Buena Vista. I svidlo mi se, bez ikakvog nekog specijalnog povoda. Znači, najbitnije je da vidiš sveta, zašto smo mi dosta limitirani ovde, znaš, sve, idem do Austrije i to je to, video sam Beč i kao, to je sve. Treba da se putuje, to je hrana, znači, i mnogo ćete više saznati nego u nekoj knjizi, ono. Sad ne zvučim i filozofiram, ali stvarno je tako, znači, zašto upoznaš druge kulture, upoznaš ljude, upoznaš svašta nešto vidiš što apsorbuješ, razumiješ? I onda tako i ja, što ovde imaš od svega, ono, od modernog nečega do da li to bila Kuba, da li to bila Italija u kojoj sam živao 11 godina, da li to bila Španija, Madrid gde sam bio živeo, da li to bio, šta ja znam, svako mesto koje sam obišao, Maldiv, bilo gde, mislim, Dubaj, šta god, znači od svakoga uzmeš po nešto, ono. I ko nam je najsličniji? Najsličniji? Pa Kubanci. Kubanci. Ceo ovaj splav nosi duh svih mesta koje je naš domaćin posetio i na kojima je živeo.
kuhinja, recimo, kao da se nalazi negde na jugu Italije, iz koje uvek lepo miriše svež bosiljak, parmezan i pasta. Pošto Dejan sa porodicom ponekad živi na ovom splavu, kuhinja je opremljena apsolutno svime što vam može zatrebati. Od posuđa do kuvala za kafu i kafe aparata. Sve ima svoje mesto i savršeno je uklopljeno u ovaj funkcionalan open space prostor. Po detaljima na splavu vidite koliko su uticaja imale daleke zemlje i njihova kultura na ceo dizajn i na sve detalje u ovoj kući. Prostrana terasa je mesto na kojem ćete se ponovo povezati sa prirodom. Pogled na jezero učinit će da zaboravite sve brige i probleme, a ukoliko želite malo više romantike, samo sačekajte da sunce zađe. Ovo je idealno mesto i za pecanje, stoga je Dejan postavio ovde i pecarošku stolicu sa svom pratećom opremom koja vam može zatrebati. Šta te najviše oduševilo u inostranstvu? Pa meni ljudi, ja sa ljudima, znači ja nikad nisam bio taj koji hotelski čovek i čovek koji ono, ja se odmah gledam da se utopim u, kako se kaže, u narod, da postanem jedan od njih, eto, to mi je bio uvek onako. Otišao sam sa 22 godine na 3 dana, ostao sam 11 godina, to je moj život čudan, takav blesav. Ali ja se nisam vratio kući 11 godina, ali kako da kažem, ne kažem da to danas ne treba da rade neki drugi mlađi, da imaju svoje iskustva, ovo ono. Ali sve to spontano se događalo i ja recimo sada mi ponudiš šta god hoćeš i vilu na Lagodi Como i 50.000 evra platu mesečnu, ne interesuje me, znači. Kvalitet života drugačiji. I ovde nije baš sam fantastičan, apsolutno nije fantastičan stil života, ali nekako je drugačije, znači. Što kažu, znaš, u svojoj si zemlji, pa nekako plivaš drugačije. Iz kuhinje i dnevne direktno se ulazi u spavaću i dečiju sobu. Spavaća soba opremljena je bračnim krevetom, TV-om kao i komodom u koju možete odložiti stvari. Čim zakoračite u ovu sobu, osetit ćete duh Santorinija i daleke Grčke. Spavaća soba ima sopstveni izlaz na terasu, pa ujutru kada ustanete možete izaći odmah na svež vazduh i upiti prve jutarnje zrake sunca. Dečija soba opremljena je krevetom na sprat, TV-om i komodom, a ima i veliki broj igračaka za vaše najmlađe. Svaki deo sobe je funkcionalno iskorišćen kako bi deci ostalo što više prostora za igru. Spominjao si kroz sva ta putovanja da te voda stalno privlači, da ti je voda deo života. Pretpostavljam da je tako i ovaj splav došao na red. Jeste, ovo se je napravio za našu familiju. Ovde sam imao dva mala splava pre, već dugo godina sam ih imao. I onda sam odlučio, kad je počela ova korona, da nam treba vazduha, da nam treba malo slobode neke koje smo inače imali ovde. Ja sam teo da napravim uslove koji su mega. Znači da imamo ono od podogrenja, kao što vidiš, da nije bitno da li je zima, da li je jesen, da li je napravo minus 50 ili ovo. Znači i ovde smo, vidiš, u prirodi, nema ljudi, nema ludila, a ludilo je na samo kilometar od nas. Još jedan od razloga zašto je Jovan odabrao ovu kuću je što je ona zamišljena i za aktivan odmor u prirodi, iako se to baš i ne primeti na Jovanu. Naše devojke Nevene i Marta su prvom prilikom zamolile Dejana da spusti kajak pa da zaplove Savom, po ovako lepom i sunčanom novembarskom danu koji ne bi. Ukoliko ste više za sport na suvom, naš domaćin je obezbedio električne bicikle koje možete pozajmiti i provozati krug po Adi Ciganliji. Da rezimiramo još jednom, šta je sve uključeno u cenu boravka? Besplatan ulaz na Adu Ciganliju, privatno igralište za decu, Sony PlayStation, kajak, pa čak i električni biciklovi. Pitam se koja je cena noćenja na ovakvom splavu uz sve to, pritom u najvećem gradu Srbije.
Veslanje nije lako, treba i snage i kondicije, ali tu je večera u sjajnom ambijentu uz čašu vina i pogled na Savsko jezero u kom se kupaju posljednji zraci sunca. Još kad ste u pravom društvu, ne postoji bolji način da se odmorite i napunite baterije. Dovoljan mi je jedan, Nemanja, sam još vi patite. Da nije mene, bila bi ovo veoma dosadna emisija bez puno priče. Ne možeš u jednom noćenju da doživiš to. Zašto ti dođeš taman, kažeš ušto je lepo, ušto je kako je simpatično, ovo malo se zezate ko dođe sa ortacima, sa devojkom, sa ženom, sa decom. Op, već se događalo da su pokušali da na jedan dan, ali znam šta će biti već. Ja sam rekao, ajde probaću. Dao sam ovog leta jednoj familiji da bude na jedan dan, odmah su mi tražili, znači, jel možemo da produžimo, ja sam ih pustio da produže, ali da shvate da čemu se radi, znaš. Ti oni ti kaže, se probudiš kada ovako otvoriš oči, a ono vidiš reku, tišinu oko ogledalo, fantazije, čuje ptičice, šumu. Ukoliko želite da povedete svoju porodicu ili prijatelje na splav Buena Vista, potrebno je izdvojiti 270 eura za noć, s tim što se može izdati na minimum dve noći ili na duže. To bi bilo sve za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali sa mnom i Dejanom. Dobro i Nemanjom. Ja ću vas sad naravno zamoliti za subscribe, ako niste do sada. Like ispod videa će mnogo da znači i naravno follow na društvenim mrežama. I sad da vam kažem, vidimo se uskoro na nekom novom mestu, u nekoj novoj epizodi. Ćao, čao! Šta vi hoćete? Jeste gladni?